Ove nedelje u emisiji Naša priča upoznajte mladog poljoprivrednika Nikolu Radotića iz Obreža kod Varvarina koji se bavi stočarstvom, ali na sopstvenu inicijativu. Čućete kako ga je namera da se bavi tovom goveda dovela do mlečnog govedarstva. Šta je najvažnije u gajenju grla sa dobrim genetskim potencijalima? Da li je kvalitet mlijeka određen godišnjim dobima, koliko je bitna ishrana i zbog čega je sve neophodno obezbediti kvalitetnu hranu. Opština Varvarin se nalazi u centralnoj Srbiji i teritorijalno pripada Rasinskom okrugu. Smeštena je na levoj obali Velike Morave i Kaleničke reke. Prostire se na površini od 249 km2 i graniči se sa opštinama Rekovac na severozapadu, Jagodinom na severu, Paraćinom na severoistoku, Trstenikom na zapadu i Kruševcem na jugu. Ovo je manja opština u Srbiji i tradicionalno je poljoprivredni kraj. Opština Varvarin, pored gradskog, ima i 20 naselja u svom okruženju. Mi smo posetili Obrež i mladog poljoprivrednika Nikolu Radotića, koji se bavi stočarstvom. I dok je u njegovoj porodici poljoprivreda oduvek bila primarno zanimanje, za ovaj posao se odlučio samostalno, jer uzgajanje stoke bila je njegova ideja. Pre 10 godina nabavio je prva grla goveda simentalske rase. A vidite kako, mi smo, kao mali sam voleo životinje, pa sam upisao veterinu, pa onda već kad sam završavao školu trebao sam se nešto opredelim. Šta ću da radim, da li da se zaposlim, da li kući. Ja sam izabrao da kući da radim kravi, da to čuvam. Ipak bolje biti svoj gazda nego da radiš kod drugoga, ipak to nije baš zahvalno. Moji što se tiče toga nikad nisu. Uvek su držali po možda jednu ili dve krave za sopstvene potrebe, nikad nisu držali više. Ovo, pa je bio jedan period kad su isprodavali, znači nisu. Pa eto, kako da kažem, volim životinje i smatrao sam da mi je to nekako najbolje da se opredelim. Znači, mogu sam da biram šta ću ovo. S tim, to je mnogo i posao, mnogo i obaveza. Znači, tu si, ja to kad sam bio mlad nisam znao, sad znam. Ta je obaveza svaki dan u godini. Nema slava, nema preslava, rođenje, krštenje, znači vezan si tu. Ali opet, znate kako, nešto kad se voli nije teško. Broj grla u početku je bio veoma skroman i zamisao je bila da se bave isključivo tovom bikova. Međutim, sve se razvijalo u drugom smeru. Na svojoj farmi trenutno ima 27 grla, a trude se da obezbede i kvalitetan genetski potencijal. U pitanju je simentalska rasa koju, pored mlečnosti, odlikuje i izuzetna pogodnost za tov. Mi smo prvo kupili jedno muško tele, jedno žensko tele. To smo, eto, kao da probamo prvo tov bikova. Međutim, to je izrasla lepa junica, u meni bilo žao da ode na klanje. I onda smo je ostavili i onda je tako sve krenulo. Onda smo više krenuli krave, manje bikovi, onda je bio jedan period, znači, gdje smo samo bilo mlečnog govedarstva, znači telac smo prodavali 15-20 dana. Ovo. E sad, rešili smo da zadnju godinu i po dana da sve ostavljamo. Znači, muško, žensko, mi to ostavimo, utovimo, prodamo u bikove, junicu stavimo za nas. Vodim dosta računa o genetici i ovo, i krave su mi
kad se oteli, mislim, svake krave ima tad najviše mleko. Ovo je mleko koje kad se oteli imaju po 40 litra mleko, ali neki prosek koji konstantno je drže, znači tu je oko 27, 28 do 30 litra, znači to je konstantno koje se kreće kod mene. Krupne stoke, to je krave i junice, ovo, znači junice su sve koje sad uskoro, znači, treba da se tele prvi put, znači to je 16 grla. I imamo 11 teleta. Nikola nam je objasnio koji je najbolji način da se obezbedi dobar genetski materijal, ističući da je i ishrana veoma važna karika. Da bi dobili jednu zdravu i dobru junicu koja će biti duži period da se teli, da daje potomstvo, da nemate problem na telenje i sve, znači da se ne osemenjava prvo rano, ali prvo mora i hrana, znači to je bitan ovo, znači ako vi njoj nešto uskratite dok se ona formira da postane junica krava, ona će to kasnije vama sve da pokaže, znači oni ne sme da se, znači, ništa uskrati, znači oni moraju. Ja kad vidim da neću da imam hranu, bolje je prodati jedno, dva grla nego smanjiti, nego da životinje trpe da gladne, samo da bi sačuvali broj. Nema tu efekta. Znači, sve krave, znači, moraju da dobivaju, znači, po volji da jedu ovo. Znači, kod mene dobijaju, silažim je prvi obrok, znači, pa dobivaju koncentrat. I onda ide lucerka po volji, znači hrane se dva puta tako, i ujutru i uveče, znači a lucerku, znači, dobivaju uvek da imaju po volji i ovo. I lucerka je i najbolje, znači to gledamo, znači da uvek bude kako treba, da nema nekih problema, da ne pokisne, da sve gledamo, da spremimo, da imamo što veću količinu, jer a ako nema lucerke, nema, znači lucerke i silaža, znači mora da ima ovo. S tim, znači, sad ipak mora i koncentrat, znači, zato su krave koji su preko 30 litra mleka, znači moraju da dobivaju koncentrat. Pošto, da bi mogle sve to da izdrže krave, da ne bi smršale, da bi mogli da ostanu ponovo gravidne, da uđu u ciklus, znači da iznesu taj plod kako treba, znači kod mene, znači konstantno, znači sva grla dobivaju po volji, znači da jedu, znači ništa ne uskraćujemo im, da bi jednostavno bilo kako treba. Iako se bave i ratarstvom i obezbeđuju kvalitetnu hranu, neophodno je stoku dohranjivati koncentratom, ali lucerke za ishranu stoke nikada dosta. Ona se daje uvek, ni ne mere se količine, priča nam sagovornik. Nama krave dobivaju nekih kovod poliklora, znači nama je to merilo po grlu, znači ujutru, tako dobivaju uveče ovo. Koncentrat zavisnosti, kako koja krava ima, koje, znači što imaju više mleka, normalno da će da dobivaju više, ali znači obično se kreće od 3 do 5 kg po obroku. Ovo, lucerka, znači ona je po volji, znači oni dobivaju, znači koliko može da pojedu, toliko dobivaju lucerku. Mi koristimo, znači, silažu, lucerku i koncentrat, znači preko leta možda neke trave koje da malo, eto, čisto da promeni perku ili već koje su, ovo sudanska trava, znači već koje su, bude, znači to malo da promenimo, ali glavna nam je lucerka, nekako najbolje je i to ne menjamo. Zadovoljni smo s tim, znači ne bi da menjamo. Pored kvalitetne ishrane, važno je grlima obezbediti i adekvatan prostor. Smeštaj stoke je jako bitan i objekat na Nikolinoj farmi je poprilično dobro opremljen. Ulagali su u neophodnu opremu i sve ono što treba da bi se obezbedili dobri uslovi za bavljenje stočarstvom. Objekat je dosta bitan.
Krave, znači, moraju da imaju dosta vazduha, znači, jer i mi sami, znači, u zagušljivu, znači, jednostavno nije to to. Možete da imate vi ekstra grlo, ako nije u dobrim uslovima, neće ono da da koliko treba, znači, mora, znači, da uvek ima, znači, prostirku, da bude na suvom, da ima, znači, uvek vode, jer leti su vrućine velike, znači mora da ima pojalice, znači ne možemo ko što su pre bile, znači na kofu ili da, znači mora, znači da ima pojalice i da dobivaju hranu i vodu, znači i bitno, znači vazduh veliki, jer baš u letnjim, ono tu se, ja nemam problema, znači preko leta, ja sam ugradio i ventilatore, znači preko leta nemam problem da smanje mleko, znači kad je velika vrućina mi uključimo, znači i nama ovo se sve poskida, znači da bude otvoreno i prozore otvoreno, znači što više vazduha, znači to je bolje, znači... Pitali smo našeg domaćina da li se kvalitet mleka može komentarisati u zavisnosti od godišnjeg doba, da li postoji neki period koji pogoduje stoci više u odnosu na neki drugi u toku godine. Najbolje, znači, kad stigne u proleć, znači, negde kad ima razno, znači, kad ubacimo malo i travu i sve, i lucerka, svež, znači, sve to kad ubacimo, ipak je u proleće najbolje. Vidite kako, kod mene su malo krave, nisam tako hteo, ali je tako i spalo. Ja imam na period kad nijednu kravu ne muzem. Jer meni sve kravi, sve junice se u roku od mesec dana sve osemenjavaju, tako se potrevi. I znači sve su u roku od mesec i po dana i otele i onda znači jedan period tu je znači mesec i po dana, ja tad nemam mleko zbog toga što su zasušene, ali one se mahom zimi tele, tad mi je lakše, ne idem u polje, znači više možda se posvetiš to, mada evo zadnje 7 krave su se otelile, od toga samo 2 smo malo mi pomogli, 5 su same se znači otelile bez problema. U nastavku emisije čućete i koje su to prosečne količine mleka koje se predaju sa Nikoline farme, kakve su cene i da li može da se živi od mlečnog govedarstva. Da li bi se Nikola, iz ove perspektive, a da vrati vreme unazad, odlučio za neki drugi posao? Mleko predaju i saradnjom sa otkupljivačima su zadovoljni već godinama. Prosečno po grlu dnevno dobije oko 30 litara mleka i Nikola nam kaže da na manje količine ne pristaje. Ako neka krava daje ispod 25 litara, on je odmah proda. Predajemo Mitić Prom. Ovo. Znači, sa saradnju smo zadovoljni, znači, tačni su što se tiče plaćanja, dogovora i sve što se tiče toga, znači, to su uredno. Krave su, znači, tu u proseku, ima, znači, preko 30, ali gledamo nešto tokom cele godine, kada uhvatimo neki prosek, prosek je, znači, od 28 do 30 litra. Znači, mi, jer ja vodim računa, pišem svaka krava koliko mi je dala, znači i ujutru i uveče, znači to pišem, znači sve koje krave mi se uhvate u proseku ispod 25 litara, ispod 25 litara, ja to jednostavno smatram da je neisplativo, znači prodajem dalje, znači ima kome odgovara, ali sve preko 25 ostaju kod mene, znači to je prosek znači, za celu godinu.
Dnevno, sada nemamo puni broj na mužu, negdje imamo 7 grla na muži. Tu je negdje 220-230 litra, znači svakog dana predajemo. Cena je 40 dinara plus imamo 10 dinara premiju od države. Ovo. Kako je stočarstvo inicijativa ovog mladog domaćina, skoro sve poslove oko svoje stoke uglavnom obavlja sam. Ali ipak, kada treba, svi članovi porodice priteknu u pomoć. Svakako, puno je obaveza na dnevnom nivou za sve članove domaćinstva. Moj rad je drugi posao, znači nisu u ovom, znači, ali preko leta, znači, pomogne mi majka, otac, brat, supruga, ovo, znači kako ko bude u mogućnosti, jer imamo i sinčića, ovo, pa je supruga više zadužena za njega i ovo, tako da u svakom slučaju kad može, znači uvek pomognjeno. Kad treba, znači mi uzmemo, platimo, ako možemo, znači problem je radna snaga, ovo, znači ja sada negde moram da odem, znači mojim izađu susret, znači pomognu mi što se tiče toga, ali prvenstveno znači meni, znači u toku je leta najveći posao jer lucerkan imamo puno količinu, tako da ne može baš sve da stigne, puno posao tu oko stoke, ne može to za pola sata da se nabaca i sađe, mora da se isprati svako grlo, znači da vidiš da li nešto fali, znači ujutru prvo kad uđeš, znači pogledaš da li nekom nešto fali, pa onda krećeš da raniš, da čistiš i sve ostalo. Stočarstvo uvek podrazumeva i ratarstvo. Obrađuju oko 25 hektara zemlje, što svoje, što pod zakup. Prvenstveno gledamo da što više uradimo i da obezbedimo dovoljno hrane za naše životinje, da ne moramo da dokupujemo. Mi najviše lucerka i kukuruz nam je zastupljeno zbog toga što nam je to potrebno. Sadimo još nešto, znači pšenicu, ovas, ali to su sve neke male količine, znači oko po dva hektara, znači nije to nešto puno ovo. Najviše pa početkom maja, znači kad kreće da se kosi lucerka, znači od kad krene, nama je do septembra, oktobra. Znači, svaki dan, pa jednostavno 4-5 sati znači, spavamo. Celokupna porodica, znači, jer mnogo posao, radimo još neki drugi, to jest roditelji i brat rade neki drugi posao, tako da nam i tamo znači, idu ovo. Platimo radnici kad ne stignemo, ali problem je što nema radna snaga. Žale se mnogi, ne odgovara ovo, ne odgovara, mnogi neće da rade. Mnogi su na socijalnu pomoć i oni se zadovoljavaju sa nekim minimalac, oslobođeni, imaju povlastice, struja, jedno, drugo, treće. I onda neće, što bi on došao da njega senu ili slama ili bilo čega, on će da kupi jednu flašu pivu i će sedi pred zadrugu, prodavnicu i neće da, znači, nemate baš koga da nađete, to je najveći problem i onda morate više vremena da provedete da bi to spremili, da bi to odradili. Prošle godine nam se desilo da nam je, ali sve su to neke male količine, znači nisu neke velike, znači na vreme dokupimo ovo, znači ima tu od komšija koji eto sade za njih pa im pretekne i onda mi dokupimo ovo, ali to su sve male količine, znači ove godine ne moramo, prethodnih nismo, ali prošle smo to vrlo male količine i ovo gledamo, znači maksimalno da obezbedimo hranu za naše životinje, jer ne isplati se, hrana je skupa, ne isplati se da se kupuje idealno. Znači sve što možemo da uradimo, gledamo da što više može da spremimo i naravno da to bude kvalitetno, jer mora da životinje jedu kvalitetno ako hoćete da vam daju. Zakupnina zemlje može da predstavlja problem, priča nam naš domaćin. Neretko dešava se da zakupe parcelu
očiste od korova i da onda vlasnici odustanu od izdavanja. I to može da bude problem kada se sprema hrana za stoku koju koriste preko zime. Mahom je evro, evro i po je zakupnina. E sad vidite kako, nama pojedini daju, pa kad obično to bude korov ili nešto koje se nije radilo, kad mi sredimo i dovedemo, nađubrimo sve kako treba, e onda oni uzmu, pa onda oni jednu godinu, dve rade, znači niko nam ne daje na duži period, retko ima par njih, ono, obično kad mi uradimo kako treba i sad vidi da smo mi nešto, ono, oni ne znaju koliko smo, onda oni uzmu pa ovo, međutim kad vide da to treba da se uloži, ono, oni ne urade kako treba, onda nam oni posle godinu, dve opet daju da radimo. I tako, znači nije stabilno, znači niko neće da potpiše ni ugovor da mi možemo da koristimo na zemlju, na bilo šta. Znači oni sve znači, uzimaju na zemlju, na sve, ali, na primjer, imali smo i tu nesreću kad je bila poplava. Nama je sve znači, bilo poplavljeno, jo, nama su svi naplatili kirije, mi smo njima morali, no. Pa i njima bi isto bilo ovo. Prošle godine smo imali štetu od grada, znači oko 6 hektara nam kukuruz što je za silažu bio, opet smo ostavili nešto je bilo, ali nije kako treba. Fali masa ovo. Naprimjer, nema list, ali imao koren dobar iza. Jer se potrebuje da u tom periodu kad nije imao koren i kad nije još svilo, je bio grad ovo. Tako da ima zrno, ima što se tiče toga kvalitet, ali nema mase, nema količina. Posjedovanje mehanizacije u velikoj meri poljoprivrednicima olakšava posao, pa je Nikola sebi većinu neophodne opreme i obezbedio. Uvek treba nešto da se dokupi, uvek nešto fali, jer ja sam počeo pre 10-11 godina. Mi nismo imali ništa mehanizaciju, moji to nisu radili. Imam ja pomoć njih sada, ovo i pomognu mi u nabavku, bilo šta. Ali mi smo imali samo jedan traktor, onda smo morali da kupimo, sad imamo tri, znači sve smo morali što se tiče toga mehanizacije da iskupujemo. Što se tiče, znači falilo bi nam rol presa, znači da olakšamo sebi, znači prvenstveno. I još nekih par stvari, ali uglavnom imamo što se tiče toga. Takođe to smo sve iz sopstvenih sredstava, ništa nismo koristili da nam neko nešto dao ili pomogao. Porodica Radotić ranije se bavila i ovčarstvom. U toru su imali i do 50 Wittenberg grla, ali zbog puno obaveza danas su ovaj deo stočarstva sveli na minimum. Imaju svega 6 grla. Mi smo to radili, boga mi duži period, nekih sigurno jedno 15-16 godina, znači da smo radili aktivno i da smo imali od 20 do 30 grla, znači zavisnosti kako, kad, ovo i to je bilo dobro. Onda je jedno vreme kad su bili baš jeftino jagnjad, mi smo tad malo smanjili, prestali, jer mi smo ovce držali u sistem samo na jasla, nismo pustali, znači kod nas se i ovce znači, hranile po volji, znači nisu dobijale da idu na pašu ili ono. I onda je to skupa proizvodnja, znači više se isplati ko pusti ovce da ide i onda malo dohranjuje, mi smo znači sve hranili. Bilo je jeftino i onda smo zbog toga smanjili, ali ako se nešto promeni, no planiramo i to da povećamo. Jer znate kako, imam sina, hvala Bogu, drugo dete na put, pa pare treba. Ljubav prema životinjama Nikolo održava u ovom poslu. Kaže, bio je mlad kada je odlučio da se bavi stočarstvom, nije puno razmišljao i tada nije imao realnu svest o ovom poslu. Sada da počinje, dva put bi razmislio, kaže, puno je odricanja. To je ljubav prema životinjama. Sad kad bi me neko pitao, sad se ne bih opredelio. Mnogo posla, mnogo je obaveza. Nema, znači, kod nas u selu, znači, ja ne bih znao da vam nabrojim mlado ko neko, znači, možda ima jedno, dvoje,
koji to još rade, ovo, jer to je velika obaveza, znači tu rodilo ti se bilo šta, znači ti su tu obaveze, znači mora da dođeš, nigde ne možeš, nemaš odmor, nemaš letovanje, zimovanje, niti bilo šta, znači, znači ti si tu vezan, znači za to, ali znate kako, ja opet volim svoju zemlju i planiram ovde da ostanem, ne planiram nigde i zbog toga to radim, ovo, a jednostavno volim da budem svoj gazda, nego da, ako je to i mala zarada, neki put je i nula, ali jednostavno ne volim da idem da mi niko naređuje i komanduje. Opet svoj sam na svome, tu u kući, zadovoljan sam.